Da li je ili nije kraj pandemije korone? Bilo je poslednjih nedelja različitih tumačenja poslednje odluke Svetske zdravstvene organizacije. Ovo nije odjava pandemije. Ovo je samo proglašenje da ne postoji više globalna pretnja, da je praktično posle 3 godine virus oslabio, da se javlja na pojedinim područjima i različitim intenzitetom. Na osnovu epidemiološke situacije svaka zemlja donosi odluke i mere. Raspušten je krizni štab u Srbiji. Sada je to radna grupa za praćenje zaraznih bolesti. Različita su rešenja za COVID ambulante. Zavisno od broja pregleda, od raspoloživih kadrovskih i prostornih kapaciteta, može da to bude odvojena COVID ambulanta, ali to su sada ambulante za akutne respiratorne infekcije, a može i unutar samog doma zdravlja da se odvoji poseban ulaz i da se prostorno odvoji čekaonica i prostorije gde će se pregledavati od akutnih respiratornih. Možda će u neko dogledno vreme dom zdravlja organizovati se drugačije, shodno epidemiološkoj situaciji. U Pirotu je za te namene i dalje ambulanta Tijabara. Epidemiološka situacija u Pirotskom okrugu je i dalje nesigurna. Pozitivnost testova u odnosu na broj testiranih opada i manja je od 5%. Ukinute su COVID bolnice, a u ostalima i dalje postoje COVID odeljenja. U aprilu doneto da se u svakoj bolnici na posebnom odeljenju 5% kapaciteta odvoji za COVID pozitivne, ali obavezno na infektivnim i pulmološkim odeljenjima, da svaka bolnica zbrinjava, a ove velike COVID bolnice su ukinute. To je jedna od mera na nivou Republike Srbije, a druga je relaksiranje poseta bolesnicima u bolnicama. Ali kako? Ostalim bolesnicima koji nisu izuzetno teški, imunokompromitovani, može da dođe jedna do dve posete najbliži članovi porodice i to 2 puta nedeljno u određeno vreme, strogo kontrolisano. Mere u Srbiji koje su ostale je nošenje maske u zdravstvenim ustanovama i domovima za starije uz preporuku za nošenje u zatvorenom prostoru.